Veliki pozdrav, dragi pratioci, dobrodošli u novi video, a on je opet posvećen dešavanjima, dakle, u Windsoru. Iskreno, meni se je telefon zadnjih 2-3 dana usio totalno. Dakle, tu su poruke, pozivi, preko Vibera, Whatsappa, dakle, sa svih strana ljudi zovu i kažu, Dule, šta se to dešava u Windsoru? Zašto nisi rekao šta je stvarno pitanje? Ja nemam, što kažu, taj mandat da to radim. Jer mi je Kamila rekla, Dule, nemoj ništa za sad narodu govoriti. Ja sam tako i uradio. E, ja sam onda ja rekao Kamilu, ona rekla, Dule, nema šta, izgleda ono najgore, ti javi, reci. I to je to, jeste. Nažalost, ono je najgore. On je dobro do duše. I što kaže Kamila, kako je moglo biti, opet je dobro. Kreće se. I krivica je strogo njegova, dakle, ta njegova tvrdoglavost. Neće on kod doktora, šta doktori znaju, imam ja kukurijeka iz Velsa i dojčice iz Škotske, prokuvam to s varenkom, popijem, meni odmah bude bolje i te priče. I dok nije ono počelo ga baš peći, onda rijetko ide na WC, vamo tamo drži, ne da, i dok Kamila nije rekla, slušaj čase, ne odeš li kod doktora, ja Dulu zovem, pa ćete on onda vot na UKC u Banja Luku, pa vidi gore onda. Kako to ona reče, on kaže, idem kod doktora, nema šta pregledat se, i to je tad i otkriveno. Kamila, ne znam šta da vam kaže, to kaže, Dule, sve na moja leđa, na moju glavu, kaže, Dule, jadnac sam ja, kaže, za njim. Taman se, kaže, skućio, našao stalni posao, digao kredit, evo sad ovo. Siroče i onako, nema ni majke, ni oca, i evo sad to da ga potrpi. Joj, kućo Windsora, ama nemoj Kamila Bugar, treko Bog ti pomogao još uvijek, i to je tako. Ovi ostali, ne znam šta vam rekao, špica dođe u posjetu, izljubi se, kako si svekre, pusti brate i suzu vamo tamo, da bi kaže, slušaj, završi razgovor, kaže, planiraš li raspisivati konkurs, pitam zbog Herija. Konkurs za kralje. Pa sram je bilo. Eto ti. Pa ljudi moji, šta je to? Eto, ne znam šta da vam dalje kažem. Eto. Ništa ljudi, lajkujte, pratite, subscribeujte i sve što je na te, svako dobro, pa se vidimo.